snimiš samo da odeš 60. To ćemo poslije. Srđan Stevanović, voj 3. Ta ćemo snimiti u 6. Za 100 vidi. Ajde, snimit ću ploču odmah kad smo počeli. Pa da, to je koji najvažniji. Ajmo sve. 1, 2, 3, 4, 5, nema veze. Polako, nemoj da žuri. Ne žuri. Ja, tako. Ništa, ne žuriš, 25 sekundi, polako, ne uci. Dva, jedan, ide, ne žuri. Jedan, zaključaj se. Dva, tri, odličan. Četiri, pet, tako je, bravo, tako. Bravo. Ne moraš da upadneš gost kad ne mora, ako treba prešeći ga, vidi. Ajmo početi na dalje, 2,5 minuta prošlo. Sile, 3, 2, 1, ide. Neđi napred, Nemanja. Nemanja, neđi nazad. Tako je, Sile, bravo. Malo dupe, rano otišlo, pazi. Dobro, dobro. Ako, Pero. Evo ti zvajte. Izvukao sam evo, dajte se provukao. 4 minuta prošlo, početna. Srle, ide. 1, 2, 3, 4, 5, bravo. Bravo, 5. Super, ne diši nam. Ode, dobar. Odiš. Stavi 10. Dale, stavi tebe da patam na polu. Na široki, da to voli dobra. Idemo danas 90. Sada tu ploču prednje, ha? Sele, 5 sekundi. 3, 2, 1, ide Sele. 1, 2, 3, 4, 5, bravo. Ajmo početi na 2 minuta, malo manje.
Požurio se upet tome. Dobre. Požurio se upet. Ne diši ga pre vremena, molim te. To je tvoj, ima pola minuta, dobro, dobro. Evo, isto trojka, sve je već učija vjetove. Ajmo, štiki, špeni, tri, dva, jedan, ide. Jedan, dva, četiri, pet, tako je. Nema ulaska, pero, moramo ste spravo. Bravo, odličan. 35. puti početa. Ajmo počet, ajmo. Čim istekne vreme, kreće prvi prelazak sanduka 30 puti. Živ da ću pati put. 10 puti sve. Idemo sve, idemo sve. 5 sekundi. 3 sve. 2, 1, ajmo ide. Početna, 2, 1. Ajmo prelazak sanduka 30 sekundi, kreni. Bravo se ti. Polako, udahni, sad ne žuri. Kod njega ovo? Ovo ćeš 10-5. No, pa ćete ovo. Dobro, ne žuri. Polako, ne žuri. Tegni se, imamo vremena. Top! Ide gore! A, brate! Odličan. Dobar početna. 30 sekundi pauza. Otresi malo ruke, ajde. Otresi ruke malo. A, sad čekaj, ne žuljem. Da li ćemo da sabijemo, ajde. Bravo! Dobar početna, bravo, sled! 110. Ne, gotova početna, još tri. Tako, sve, 10 sekundi. Tako, lagano, ne žuri. Sad moram odmorim biti. 2, 1, ide sve. Početna, 2, 1. Treća, 1, 2, 3, 4, 5, bravo. Tako, ne žuri. Ne žuri se, le. Samo zadnjica kasnije. Gledaj gore sad. Tako, čiki. Čekamo polako na 35, četka, 35 keće. Dobar početna! Stegi se, le. Ajde. Imaš ga se, le. Grudi gore. To je! Tako je! Stavi dva i pol dakle, ne žulje. Početna, polako. Uradimo to, odmaramo, ne žulimo, znaš. Početna, dva, jedan, jedan, dva, tri, četiri, pet, bravo. Bravo. Pero stavljaš 75,
ideš jednu trojku u čučan, jednu dvojku u čučan, jednu dvojku. Znači, samo kao sad, znači dupe, da znaš da gore grud jaju. 10 sekundi, spremi se. Ajmo da krenemo, da možda ponemo ako treba, ali ne treba, ajmo, ajmo. Dobar počet nam. Ajmo što da sad, namešta, 10 sekundi, namešti pa će dodati ovo. Početna još jedna. Bravo, drugi! Polako, nemoj da kreneš ovo, polako. Početna, 3, 2, 1. Ajmo, sve već. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 5. I sad odmaramo, ovo nam je to, odmaramo do zadnjih 10 sekundi i probamo. Bravo, bravo. Ustani gore, na 45 će se namestimo. 10 sekundi, polako. Znači, samo zadnjica kasnije, lopati se. Dobar počet na 2 minuta pauza. Medija. Ajde, ok. Samo dupe pozadnje, ajde. Gore grudi. Ajmo još jednom, još jednom! Ajmo! Na silu! Ajmo! Dobro! Jebe mate. Imao sam ga možda prvi put. Što si prvo, a ne, drugo smo na silu prvo, čisto. Drugo nije imao sam se. Nije vrena, ali prvo je tu jebo, ti imaš odmah, pazi, umoran si što to pet je od tebe. Kada dano ništa, kakav da dano ništa, šta je stavio?